Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana. Mi ovdje iz ponedjeljka u ponedjeljak razgovaramo o idejama, o inspiracijama, pokušavamo da izvučemo zaključke o vremenu u kom živimo, uvek na neku temu. Ovog ponedjeljka mi je tema jako zanimljiva, kao i svakog ponedjeljka, pošto ja biram teme, sa mojim današnjim gostom, rediteljem Jankom Baljakom. Razgovarat ću o tome do koje mere nam se kriterijumi s godinama menja. Kriterijumi za ono šta je sramota, kriterijumi za ono šta je uspeh, koliko se to brzo srozava u današnjem vremenu i kako da se odupremo toj nekoj stihiji koja nam se dešava. Gospodine Baljak, dobro mi došli. Bolje vas naš. Kako ste? Nije laš. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme, velika mi je. Nema na čemu, sa zadovoljstvom. Zaista mi je velika čast da vas ugostim i mnogo mi je drago što ćemo razgovarati o ovom, jer ovo tema koja mi onako stoji na mozgu već neko vreme, to su neki tragovi u promenama. Šta je ono na čemu se šokiramo, kako se to menja, kako to nekako sve lakše i lakše prihvatamo neke stvari koje su nam ranije bile šokantne. I baš me zanima vaše viđenje te teme i šta vam prvo padne na pamet kada čujete recimo ovaj uvod. Pa pada mi prvo na pamet kako se generalno posljednjih 10 godina ili možda i više, ajde možda i 15, 20 ajde čak godina, kako se sve ubrzalo. I mislim da to ubrzanje je donelo i neki pad kriterijuma. Jer realno živimo u vreme kada vesti traju jako kratko, kada je kultura potpuno na marginama. Pada mi na pamet o tome kako, kada sam ja počinjao da se bavim ovim poslom, filmskom režijom i uopšte umetnošću, koja je samo povremeno moj posao i umetnost, kada imam privilegiju da uradim neku važnu stvar, umeđu vremenu mora čovjek i da živi od nečega, kako u to vreme, recimo, postojala jako ozbiljna filmska kritika u celom jugoslovenskom prostoru, pa ozbiljna književna kritika, pa ozbiljna muzička kritika. Kako to zapravo sada više apsolutno ne postoji? I kako ti imaš, kako si tada ti imao određene repere, pa kada pročitaš određenog kritičara, ne samo da pročitaš tu knjigu, nego ozbiljno razmisliš o njoj. Ili pogledaš film. Ili još bolje ako se dva uvažena kritičara sukobe, tek te to onda zaintrigira. Ali imao si nekakve repere na osnovu kojih si mogao da gradiš svoje mišljenje, a sada se to zapravo potpuno izgubilo. Vi ni u jednim novinama nemate više kritiku kao, ili, ajde da kažemo, čast izuzecima. Dobro, to za film važi, filmska kritika da maltene ne postoji, da se ona preselila na društvene mreže i sada možete da procenite šta ljudi kažu o nečemu, ali ja generalno mislim da za sve stvari koje su u javnosti, možda je problem taj što ne postoji ta takozvana stručna javnost. Nekad je bilo to šta o nečemu misli stručna javnost. Ono što mene u toj celoj priči bilo, što je zapravo ta stručna javnost ne samo da je nestala, nego je apsolutno, kako da kažem, bačena kao u neku arenu na društvene mreže, koje sada zapravo formiraju taj ukus. I ono sa čim se nikada neću složiti, to je ta neverovatna lakoća ljudi da izriču pre svega sudove, iako nemaju nikakvu kompetenciju za to. Ili još gore, da se bave poslom za koji nisu ni školovani, niti obrazovani, a misle da mogu. Znači, pevači koji pevaju, glumci koji glume, a nisu za to sposobni, reditelji koji režiraju. Znači, svi u našem sadašnjem situ, pisci koji pišu, možda njih ima i najviše tih skribomana na tržištu, jeli? Ali ta nepodnošljiva lakoća da je svako u stanju da se bavi sa bilo kojom stvari na svetu je mene uvek poražavala. I ta površnost zapravo. Znači, ja mislim da struka itekako ima smisla, da školovanje itekako ima smisla i jednostavno volim da vidim dobar zanat i dobru školu kroz
nečije delo, bilo da je reč o književniku, bilo da je reč o mom kolegi reditelju ili bilo kojoj drugoj umetnosti. A koliko se menja, jer uvek je bilo tih ljudi koji bi da se bave nekim takozvanim uglednim zanimanjem za koje nisu stekli kompetencije. Uglednim zanimanjem, na primjer, ministra u vladi Srbije. Ali Nušić je o tome pisao. Kao prvom zaposlenju, ako je moguće. Yes. To je isto, znači, tome isto prisustujemo. Tako da, ovi ljudi koji, kako da kažem, u svoja četiri zida kod kuće pišu ili, ne znam, bar pokušavaju da nešto urade, su bezopasni, ali ljudi koji odlučuju direktno o našim sudbinama, a za to apsolutno nemaju nikakve se partijske kompetencije, oni su ozbiljna opasnost i ozbiljno maligno tkivo ovog društva. A sada, kako, po čemu da merimo to koliko su nam kriterijumi opali za to koje kompetencije treba da ima neko da bi radio nešto, šta god to ugledno bilo. Da li je to pa ministar, ja, da li je... Pa ja na svoju sreću mogu te stvari da merim na osnovu svog nekog sada već pristojnog životnog iskustva i na osnovu toga kako sam se ja školovao i kako je, recimo, dok sam ja bio vrlo mlad, funkcionisala ta nekadašnja naša bivša država, jeli? I koje su tu vrednosti afirmisane i zbog čega se to tako dešavalo. Bojim se da generacije koje sada stasavaju jednostavno nemaju to konkretno svakodnevno iskustvo, jer nemaju te stubove određene autoriteta koji su jako važni u tom nekom odrastanju i formiranju pre svega ukusa. Tako da, eto, ja se bar studentima trudim da pomognem da formiraju tu vrstu ukusa i tu vrstu autoriteta dok je još to vreme, da im olakšam to, jednostavno da se ne izgube u moru informacija, moru filmova, serija, knjiga, a život je samo jedan, znači treba malo ostaviti snage i za godine koje dolaze, jeli. A kako vam se čini način na koji se menja ta, pa to je politička elita, političari koji su na vlasti, ljudi koji su predstavnici vlasti, jesu politička elita po definiciji, tako bi makar trebalo da bude. Koliko se tu kriterijumi menjaju i kako se ti profili menjaju? Mi smo malo pre, nego što je počeo ovaj razgovor, napravili paralelu sa ljudima koji su bili, na primjer, naši neistomišljenici pre 20-30 godina, koji su to bili obrazovni profili i kako su to ipak bili mišljenici, iako nisu mislili isto, ali su mislili. Kako to izgleda danas? Da li primećujete tu neku eroziju? Apsolutno. Znači, ta erozija se pre svega ogleda u neverovatnoj estradizaciji politike. To nije, naravno, specijalnost ove vlasti. To je nešto što je još u vreme prethodne vlasti krenulo da se formira kao važeća ukus, jer setimo se ministara koji su pevali, svirali, komponovali, družili se sa estradnim ličnostima, išli na njihove rođendane, svirke. To nije samo stvar našeg političkog establishmenta, vidim da je to opšte globalni trend, ali kako izgleda Boris Johnson i kako izgledalo njegov mandat. Znači, nismo mi to nešto sada po tome specijalisti, ali ta estradizacija je zapravo dovela do toga da su sada neke scene iz srpskog parlamenta apsolutno nezamislive. Znači, nama je bilo 90-ih na početku više strane, če je nezamislivo da Raka i Biđa, izvesna dva egzotična poslanika SPS-a pevaju, jeli, u pauzama ili čak tokom sednice neke pesme. A sada nam oni deluju kao simpatični, dobronamerni poslanici SPS-a, kao uostalom i ceo taj prvi parlament kojim je predsedavao, sećam se, Slobodan Unković, i jedan čovjek sa kojim se duboko u ono vreme nisam slagao, ali čovjek koji je imao određeni kredibilitet da izađe pred studente, povede ceo parlament nakon 9. marta, onih noći na Terazije. I to su bili potpuno
neki drugačiji ljudi, jeli, ti poslanici uopšte, da, da, imali su drugačiju svest o tome gde žive i koja je njihova misija u svakodnevnom svetu. A je li tu dominantna razlika u postojanju, odnosno nepostojanju osjećaja za sramotu? Jer okej je da mi imamo različite ideje o tome šta je moralno, šta je pametno, šta je dobro, ali ako jedan ima ideju, a drugi apsolutno nema, to je onda već jedna druga vrsta podele. Pa ima tu svega, ima tu, ima tu po meni esencijalne neobrazovanosti, tu su se isto kriterijumi pogubili. Zaista imamo jedan, čini mi se, partijski establishment vladajuće stranke koji je duboko neobrazovan ili bar ima vrlo sumnjive diplome. Ima tu te bahatosti koja dolazi iz prirode vlasti. Sama vlast donosi određenu vrstu bahatosti, može mi se, i tog nekog inata da se pokaže moć, da se pokaže da apsolutno nema nikakvih skrupula ni u čemu. Pogotovo što predsednik aktualne države uvek nagradi te koji sramote po vašem stavu i po mom, naravno, parlament. Oni ne dobiju neku vrstu kazne, nego oni idu korak dalje u toj partijskom tom establishmentu. Znači, nema konsekvenci, nema kazne ni za najgore prostote, za direktno vređanje žena, za čovjek bude nagrađen, odleži na klupi za rezerve, pa sada je šef BIA i kontrolor naših života, jeli? Tako da o čemu dalje da raspravljamo ako takav jedan drastičan slučaj čoveka koji bi po mene trebalo da se odseli iz ove zemlje od sramote šta je napravio toj novinarki, ne da ga nije sramota, nego je nagrađen kao bahati mačo muškarac u Srbiji, eto, sada vodećom funkcijom u službi državne bezbednosti. Da, i on tu nije jedini, uvek takve priče imaju epilog. Mislim, govorimo epilog, o najdrastičnijim primjerima. O njemu konkretno se tada govorilo i tada je bilo šokantno to što je nešto rekao, da bi sada novinarka Jelena Zorić ukazala kako postoje dokazi da se on u slučaju Jovanjica čuo sa Predragom Kuluvijom, pa da li je tu ili nije, nešto što treba da se istražuje, uvek ide korak dalje. Imali smo i slučaj sa gospodinom Babićem, gde smo se šokirali činjenicom da je on izgovorio ono vazduplohov. Mislim da više niko u Srbiji ne izgovara, ima problem da izgovori vazduplohov, zato što smo toliko puta u šoku izgovarali to pogrešno, da bi posle se dogodio Doljevac, upitna saobraćajna nesreća. Dakle, nešto što je delovalo kao šala ili šok ili bahatost ili prostakluk, posle vrlo brzo dobije neku vrstu epiloga koja ne može da bude čak ni onako, ne može da se gleda sa visine u tom kontekstu, nego zaista utiče na živote ljudi. Da. Upravo radići na seriji Decenija vlasti, koja je bila nedavno na N1, zapravo, iako sam sve to proživeo, da, da, bio potpuno bolestan, šokiran od količine tih sramotnih istupa sa najtragičnijim posledicama. Ne samo kao da je to sramota na verbalnom planu, nego jednostavno kada se sve to sabere na jednoj gomili, šta su ti ljudi činili i kako niko od njih nije snosio nikakve posledice u jednoj decenijskom periodu, na toj gomili to delo je zaista zastrašujuće. Tako da mi je to iskustvo bilo onako baš, makoliko mi je teško bilo da se ponovo suočim sa tom decenijom, prilično otrežnjujuće kada vidite na jednom mestu to, kako to zapravo funkcioniše ovaj sistem. Jer vreme nas melje i mi se retko vraćamo, imamo to u Srbiji jako to kratko pamćenje, bolujemo od tog kratkog pamćenja. I onda to kao jedno ubitačno podsjećanje ovako i meni lično ono potpuno razvalilo dok sam radio na toj seriji.
Dobro, introspekcija i sagledavanje je jedan od važnijih koraka i u psihoterapiji. Taj serijal deluje kao neka vrsta političke psihoterapije u tom smislu, te neke stvari koje smo potisnuli zato što nisu dobile. Bilo mi je zanimljivo, ljudi koji su mi se javljali, recimo posle prve epizode, kaže, pa potpuno si nas uništio. Pa. Posle druge epizode kaže, pa šta nam to radiš, jedva stojimo na nogama. Kažem, čekajte, ide treća, ne? A četvrta, tek ona će da... Znači, bukvalno iz epizode u epizodu ljudi su imali utisak zaista jedne muke u stomaku dok su to gledali. Neki nisu mogli ni da gledaju, ja potpuno razumem te ljudi koji su jednostavno rekli, zašto bi sad, kad sam već to proživeo jednom u svom životu, zašto bi sad morao to da... Ljudima je jednostavno lakše da stvari zaboravljaju ili guraju po tepih i ne osvrću se, zapravo idu dalje nekako. Ali ja mislim da je to jako pogrešno i da jednostavno to kratko pamćenje nas i dovodi ovde gde smo, u ovu situaciju gde se vrtimo u tom danu mrmota koji živimo zajedno deset, zato što smo se jako malo podsjećali na to kakvi su nam životi izgledali poslednjih 30 godina, ne samo ove decenije Vučićeve vlasti. Ali to kratko pamćenje je zapravo uzrok onoga što je tema ovog razgovora, a to srozavanje kriterijuma, šta nas šokira, jer mi da smo na prvi šok, ne znam, u trenutku kada je poslanik govorio i zvučao nepismeno, da smo tada prvi put rekli ovo je nedopustivo, onda ne bismo imali neke druge stvari, ne bismo došli do toga da nam sada ta neka nepismenost nekog poslanika deluje kao obdanište, kao nešto slatko i simpatično naspram ovih drugih stvari. Zapravo, ono što je prethodna vlast demokratska samo načela kao estradizaciju celokupnog političkog prostora, ova vlast je usavršila do te mere da imaju akademiju za to. Jer njihova akademija je zapravo jedna akademija bahatosti. Znači, šta na to, ako se na toj akademiji uči, ako vi sa mnom razgovarate, kako ja što uspešnije da vas preklopim i poklopim vas dogovorite, to su ozbiljne tehnike. Znači, tu više nije zezanje. Znači, to je ozbiljna manipulacija. Prilog tome govori da niko od tih ljudi koji su osramotili ne samo sebe, već instituciju u kojoj su se nalazili, ne samo da nije doživeo kaznu, već je uvek napredovao. I to je taj selekcija nepogrešiva Vučićeva. Znači, onaj ko se najviše izblamirao, budite sigurni, ako se kockate, položite pare na njega, on je sledeći ministar i sledeći premijer. Znači, nema dalje. Da, i tu se uči kako da se spinuje kad te uhvate. Evo, čovjek koji je držao konferenciju sam sebi pravna u praznoj sali, što smo mislili da je njuz i što smo svi spijali viceve, znači on je sada predsjednik parlamenta. Znači, eto, o takvim stvarima govorimo, jeli? U kriznom PR-u postoji to, znate da se bavila kriznim PR-om, postoji to da svaka velika količina pažnje uglavnom može da se preusmeri u sopstvenu korist. E sad, naravno tu postoje neke granice i svako pravilo kada se previše zloupotrebljava. Postoji ona Gebelsova 5 puta ponovljena laž postaje istina, ali nije isto kada nešto kažete 5 puta i kada kažete 5 miliona puta. Posle nekog vremena postane besmisleno. Isto je sa ovim kriznim PR-om. Dakle, ukoliko sada, ne znam, izađe neka informacija o meni, naprimjer, eto, živela sam na ulici i sada neki tabloidi to protumače kao nešto loše. Ja sada imam mogućnost da ako imam dobro kriznog PR-a to predstavim kao nešto dobro, kao svoj put, kao da se predstavim kao pobednica, kao neka koja je, naprimjer, eto, uspela od ulice da izađe iz tog grotla, što u suštini jeste, samo druga strana iste istine. Nije to neko preterano lomljenje stvarnosti. A
u ovom slučaju ja mislim da ono što rade oni u SNS akademiji, to je bukvalno poenta da kada te uhvate, to spinuješ. I to spinovanje postaje zaista sve brže i brže do te mere da je zaista svima muka, da smo imali situaciju pre mjesec dana da su ženu uhvatili da nema master koja je rekla da ima i da ona to rešila da spinuje tako što će reći da je master po zanimanju. Mislim, to bi recimo eto već pre 3-4 godine ja mislim bilo nepojmljivo. To su neke stvari baš onako, oni njih uče ono čega se pametan stidi, tim se ponosi. Nepojmljivo je da predsjednica vlade koja je u tehničkom mandatu bez ikakvog blama prekrši ustav i sedi u poslaničkoj klupi dok se ne ukaže na to. Znači, to je potpuno nepojmljivo. Znači, ako prođe, prođe. Da. Šta sad, da pravnici koji su ustali nisu na to reagovali, ona bi tu nastavila da sedi. Znači, probat ćemo, ako nam prođe, prođe. I to predsjednica vlade. Šta je tek ostalo za druge na mnogo niže mesto u toj hijerarhiji? I to je da, ono kao, pa dobro, tona marihuane. Pa dobro, tona marihuane. Kao, koja je sad jaka stvar, tona marihuane. Ljudi, Koja je u mnogim zemljama legalizovana. Znači, uvijek ima to ali kada se... To je ono, bukvalno... zašto bi se držali zakona kao pijan plota, jel'i to je ono još iz Titovog vremena, ona cela priča. Najbolje je što uvijek to Vučić fantastično uspe da ispinuje i on je zapravo, ja mislim, pravi akademik što se tiče te akademije. Znači, mislim da se njegovi ti preokreti koje je uspeo tokom svoje političke karijere ozbiljno izučavaju na toj SNS akademiji. To je PR salto mortale, te stvari koje on radi, ali ti polaznici akademije ne mogu baš da se pohvale da su Vučić u propagandi. Tako da njihovi spinovi nisu uvijek baš tako uspešni kao njegovi. A vidimo da neki njegovi, od tih vodećih nisu sada poslanici, tako da verovatno je bilo više štete nego koristi od istupa onog Langure ili kako se zvala onaj drugi što su na kineskom recitovali u parlamentu. Znači, neki se baš i ne provedu najbolje. Postoji ta izreka u narodu, čega se pametan stidi, tim se lud ponosi. I meni ona često padne na pamet kada vidim tako neke televizijske izjave, intervjue i slično. Još od one reklame sa sendvičima gde se čini kao da je postala neka vrsta PR agende koja je raširena među tim ljudima, da sve one stvari zbog kojih su se možda njihovi ljudi stideli ili zbog kojih su ih drugi gledali sa visine, da sve to krenu da koriste kao nešto čime se ponose. I meni se sad čini da zaista sa tim masterom to možda metastaziralo. Pa to je zato što mi upravo živimo u reality prostoru, a u reality prostoru nisu bitne te bilo kakve moralne vrednosti. Znači, ne napredujete u toj seriji ako ste plemeniti, pametni, humani, dobri, ne znam kakvi, nego naprotiv, vi ste sebi zagarantovali sljedeću sezonu učešća u realitiju ako ste prljavi, zli, pokvareni, nemoralni. Znači, tada to je siguran uspjeh da ćete pobediti i biti u sljedećem. Neka fina osoba nema šta da traži. Da, Esmeralda bi ispala iz reality programa u roku od odmah. Tako da mi se čini da i ovaj narod mazohistički upravo kako bira ove pobednike razne realitija, bira upravo tu vlast. Ne po tome da li je to nešto što njemu ide u prilog, nego upravo, eto, kao nije bitno zapravo, bitna je samo popularnost, nije bitno kako se ta popularnost stiče, što bi rekli junaci iz mog poznatog filma Vidimo se učitulji, mi se negativno dokazujemo i ono što mi za jedan dan proživimo, niko od vas običnih smrtnika ne proživi za ceo život. Znači, bitan je samo taj trenutak dokazivanja. I to je to. To je zapravo ta filozofija koja je začeta još 90-ih zapravo godina. A eto, mi sada živimo u jedno vreme gde je ona usavršena potpuno da mi živimo zapravo jedan veliki reality. Svi uplašite kada vidite takve izjave?
Ja se plašim ne sad zbog toga što u parlamentu sedi neka žena koja sa jako dugačkim noktima pravi zavodljive izraze lica u selfie kameru i naziva sebe poslanicom, što je groteksno, ali opet ne utiče direktno na moj život na taj način, ali ne znam, gledam sada silne te neke vesti koje su naizgledne povezane, ali su povezane. To sad ljudi više ne veruju da se voze jatom do Tivta jer ne veruju da ta inspekcija koja treba da pregleda avione svoj posao radi. Da li inspekcija koja pregleda hranu zaista hranu pregleda kako treba? Imamo ovaj veliki broj ljudi koji se razboljevaju. Onda, ne znam, da li ovi ljudi što buše, buše tamo gde smeju, da li ti stručnjaci za pomeranje tla rade svoj posao ili su neki partijski zaposleni ljudi koji nemaju pojma o tome da li će da se sruši nešto ili neće. Hoće li mi pasti terasa? Da li je neki arhitekta bio tu? Naši opravdani strahovi da će nestručnost, bahatost, nekompetentnost, to sve to o čemu smo od početka razgovaramo, da će dovesti do neke havarije su se više puta obistine, jer se srušila zgrada na Vračaru, jeli? Jeste. Od pohlepe. Ta zgrada je primer pohlepe investitorske, neznanja, nestručnosti, korupcije. I sada mi kao svi se bojimo, a samo ti ljudi koji su doživjeli to zaista su istraumirani. I sad mislite da se nešto promenilo, da se i dalje ne zidaju takve zgrade i da se i dalje ne postoji ta opasnost. Da, postoji opasnost. Pre neki dan sam vidio sličnu zgradu u Loznici koja samo što se nije srušila nova gradnja. Tako da ništa se ne nauči iz prethodnih lekcija, niko ne odrobija da je debelo tu takvu zapravo havariju, igru, kockanje sa ljudskim životima i sve se zapravo nastavlja po staro. Ja bukvalno sebe hvatam sad kako sam se preselila u stan koji je relativno novogradnjen, dakle to je, ali dobro, to nije sad ono zgrada koja je stara 6 mjeseci, ona ima već 10 godina, tako da računam, verovatno bi se već srušila do sada da nije, ali tako izađem nekad na terasu i sad da vidim malo onako kako je prekid za terasu, pa kao španski zid je malo tu napukao na tom prevoju i sad, bože, da li će ova terasa da padne, ko je projektovao ovu zgradu, da li su to neke prave arhitekte, pravi preduzimači, da li su ti materijali zaista bili kvalitetni ili se tu neko gradio. Pa nije, može biti fantastičan arhitekta ako kradu na materijalu, pa nam se autoput novo izgrađeni raspada par meseci nakon otvaranja. Mislim, o čemu pričamo? Pričamo o korupciji. Da. Pričajući o svemu ovome, vraćamo se na osnovni problem ove države, a to je ta korupcija koja razjede sve institucije društva. Mislim, da nije korupcije, ne bi ni ta osoba o kojoj sad čini mi se već i previše pričamo, mogla da dospe do srpskog parlamenta zapravo. Ja ne vidim drugog. Znači, odgovor za sve je zapravo ta ukorenjena korupcija i duboko koruptivno društvo. I tu nam čini mi se nema mnogo pomoći bez nekih jako, jako radikalnih mera. A kako bi izgledale te mere? Kako vi mislite da bi to moglo da se reguliše? Ajde sve ovo i nekako, ali da se taj koncept odgovornosti, javne odgovornosti, javne sramote nekako izniveliše i postane, da se vrati na neki normalan nivo, da se makar ljudi ne ponose kad se ponašaju grozno. Pa za početak da zavlada elementarna kažnjivost za nedela. Znači da tužilaštvo i sudstvo... To sam zaboravila da može. Da tužilaštvo i sudstvo radi svoj posao. Znači za početak, a možda i za kraj je to sasvim dovoljno. Znači da neko odgovara za svoje postupke, a ne da postupci ili zastare ili da se osobe oslobađaju u toj apelaciji ili već ne znam kako to. Ali definitivno siguran sam da tu nešto škripi na tom elementarnom nivou, ta tri stuba vlasti, znači pre svega sudske vlasti koja je očigledno pod kontrolom ove partijske države. Gledala sam pre nekoliko godina neki intervju Nenada Čanka. I sad, on je rekao kako dugo nikoga nije citirao, ako se ne varam, sad dosta je vremena prošlo, ali će iskoristiti priliku da citira Macu Diskresiju koja je rekla u ovom vremenu,
moraš da budeš mnogo velika budala da bi uspeo. I sad, na stranu Nenad Čanak, na stranu Maca Diskrecija, to je ova tema. Ispade da ta žena bolje razume ovo vreme možda nego vi i ja, ili će, ili ne, ili je to kratko daha. Pa mislim, stvar je, jedna je stvar razumeti vreme, a druga je stvar raditi časno, moralno, odgovorno svoj posao. Ili jednostavno pristati da se valjaš u toj kaljuzi i preživeti na takav način. Ili ne znam. Znači, to je vrlo lak izbor za mene. Kao. Razlika između snalaženja razlika između odgovornog. Snalaženja između jednog odgovornog pristupa, vaspitanja pre svega. Ne samo da te nije stid svojih postupaka, nego te je sramota i zbog svoje porodice, dece, opšteg okruženja, na što to liči. Mislim, ja uopšte kao, ali pošto ovo društvo definitivno afirmiše te ljude bez blama. Da, da. Oni su bili onako ozbiljna, kako da kažem, manjina dok sam ja bio mali, kako da kažem. Pa čak su ti bili ljudi, manjina i kad sam ne, ja to, bila da, mala, da. To kad se kaže da. Kao ne zna za blam, ovo ono kao, ali to su bili neki onako za koje su svi znali i znali se da se treba njih čuvati. A sada su oni, čini mi se, postali većina. Tako da je to vrlo zanimljiv fenomen. Ja mislim da, ja sam rasla 90-ih i tada se dogodila ta eksplozija kiča i estrade gde se jedan građanski sloj šokirao nad svim tim prizorima koji su ovladali, ali tadašnja estrada je imala osjećaj da stidite kako. I znači, bilo da je reč o pevačima i pevačicama koji nisu imali neku vrstu formalnog obrazovanja, pa su to makar pokušavali da prikriju, ne znam, koristeći neke reči koje su naučili. I oni su znali gde im je jednostavno, gde im je mesto. Oni su znali, gde im je mesto i oni su znali da su na jedna marginalna kulturna grupacija društva, da jako dobro žive zbog toga, ali nisu se petljali u posao i ni na poslove, ni na u stvari kojima nisu imali pojma. Znači, opet ono o čemu pričamo, ta nepodnošljiva lakoća, recimo da je mene sad neko nazove, kao što znam da je ova vlast imala običaj, naročito kad su došli tek pre 10 godina na vlasti, i da mi kaže, Janko, da li bi mogao od sutra da prihvatiš da budeš ministar građevine? Ja kažem, o da, naravno, dođem sutra na posao sa takvim stavom i autoritetom kao da sam celog života bio graditelj. Yes. Znači, to su takvi ljudi. Bez blama prihvatiti takvo nešto je za mene nešto što se ne samo raširilo, nego je postalo prava epidemija u prethodnoj deceniji. I što je najgore od svega, vi sada kada ste to rekli, ja bih se sigurno osjećala sigurnije kada izađem na moju terasu da je jedan Janko Baljak ministar građevine, iako nema pojma o građevini, ali nekako imam osjećaj da ne biste dozvolili da sada neko kaže pova bi mogla zgrada da padne ili ne bi smelo da se gradi ovde zato što je klizište i ljudi će izginuti iz ovog ili onog razloga, sada da ne ulazim u detalje struke koju ne poznajem, da prosto ne biste to dozvolili, da biste možda kada postavite časnog čoveka, on će naći način da se okruži onima koji znaju, da postavi kriterijume neke pravednosti i odgovornosti, jer to da li ćete primiti mito ili nećete, ne tiče se toliko obrazovanja koliko nekog moralnog opredeljenja u stvari i onoga što treba. Ali nama je čak sada i to nekako deluje daleko i deluje nedostižno. To vaše viđenje i naravno uopšte stav većine ljudi o politici i o političarima je nešto što je nekim časnim ljudima ogadilo bavljenje politikom. Znači, bukvalno, to su neke tačke koje je ova vlast jako dobro iskoristila da pokaže kako je to sve tako grozno, kako je to jedno nečasno zanimanje, kako tu... I ljudi jednostavno beže, pogotovo mladi ljudi koji bi trebalo da se aktivno uključe, pogotovo ako žele da ostane u ovoj zemlji, da daju neki svoj doprinos ovom društvu, oni na osnovu svega u čemu mi živimo kažu, pa ja zapravo neću da se valjam u tom estradno-političkom blatu. Ja ne mogu time da se bavim. I ljudi zbog toga odlaze iz zemlje.
i odlaze ne samo iz naše zemlje, to važi i za ceo region, čak i za Hrvatsku i zemlje koje su u Evropskoj uniji. Mladim ljudima koji iole imaju obrazovanje i neke časti i moralnog nekog digniteta ne žele da žive u društvima, korumpiranim društvima i mestima kakve su postale njihove države, gde vladaju ovakvi vrednosni kriterijumi o kojima mi pričamo danas. Ali vi ste isto bili, da kažem, politički angažovani kao jedna vrsta političkog saveta u pokretu Jasno. Slobodnih građana, gde ste se sada na neki način pacifizirali, ako se ne varam. Šta je tu vama bilo prenaporno, ako je bilo prenaporno, ili je možda to stvar vaših obaveza da sada trenutno nemate vremena? Jer svako od nas ima nešto što ga odbija od politike onda kada pokušamo da damo svoj doprinos. Mislim, nije, to znam jer sam i ja to prošla kroz PR. Mi smo zaista, ja sam u tom nekom vrtlogu već 3 decenije, mogu da kažem, u nekom tom. Ja mislim da cela ova moja generacija, malo mlađi i stariji, mi smo ljudi koji smo proveli sate i nedelje na ulicama, jeli, znači, i kada vidiš da je i dalje dan mrmota, nekako kažeš, ok, ajde malo sklonit ću se ili neću se skloniti iz direktne politike, ali hoću da kažem, imamo jedan život i negde kažemo, pa ne mogu da pretvorim baš sebe u osobu koja je potpuno opterećena SNS-om, Vučićem, ima toliko još uvek dobrih knjiga koje nisam pročitao, ali fantastičnih filmova koje nisam pogledao, nekih filmova i serija koji sam želim da napravim. I jednostavno kažeš, ok, ovo je trenutak kada ću se skloniti iz tog direktnog vrtloga, naravno ti si da ne možeš da pobegneš iz ti si zoom politikom i ostaješ kao takav, ali iz direktnog tog nekog koje melje čoveka jednostavno osjećam kako zdravstveno mi nije dobro. To je stvar čisto nekog eto, zamora materijala. A kako danas čuvate taj osjećaj ličnog zadovoljstva u tom vremenu? Zato što svi smo mi neminovno osuđeni na to da se poredimo sa drugima, dostignuća i slične stvari. Sociološka smo bića, isto kao što smo i politička. Kako tu pronalazite mir? Jer to je jako veliki izazov. Mi funkcionišemo po principu kazni i nagrade. I onda kada stalno gledamo kako nagrade dobijaju neki ljudi koji nisu uložili nikakav trud i tako dalje, to je prostor za lične krize. Nije prostor za okretanje potpuno volana u drugu stranu. Nikada niko nije baš promenio svoje moralno odredište baš zbog toga. Ali da, čovjek pada kada vidi da sve nagrade društvene ove pa one jeste, odlaze znači, ka... Činjenica je da je ajde da kažem, gomila i moj kolega i poznanika i nekadašnjih prijatelja poklekla pred tim izazovima. Opet, to su opet koruptivni izazovi. Yes. To nisu izazovi nikakvi drugi, ali ja sam uvek nekako u odnosu na to volim da se referišem na onaj film Šta si radio u ratu, tata. Znači, tamo ako me deca pitaju gde si bio te i te godine, šta si radio, kako si se ponašao, da li si nekoga prevario, nasamario, da li si nečasnim nekim postupkom došao do filma, do popularnosti, do slave, ja ću imati šta da im kažem. Dakle, za mene nema tu nekog velikog razmišljanja, naravno da čovek u ovakvom društvu gde direktno imate cenzuru na državnim medijima i čak cenzuru u nekim otvorenim fondovima gde se dodeljuju sredstva. Ja se bavim jednim poslom koji je onako skupa zabava. Ne mogu da sedim i pa pišem i da to košta 0 dinara, nego uvijek je to državni ipak neki fond i uvijek evropska kinematografija funkcioniše i dalje. Baš sam pričao nedavno sa svojim kolegama iz Španije. Nema tu profita ako se bavite nekim umetničkim filmovima u evropskim okvirima, a i šire. Tako da, eto, kažem,
Sigurno je da sam bio zbog svojih političkih stavova uskraćen za gomilu stvari. Ja sam i dalje jedna od osoba koja je cenzurisana na RTS-u već godinama. Više ne mogu da učestvujem ni u emisijama koje se bave filmskim sadržajima. Ali eto, kao, to je tako vreme, tako je valjda bilo i ljudima u Nemačkoj pre rata. I zbog toga su se neki iselili iz Nemačke, zbog toga su se neki iselili iz Srbije tada. Ja sve vreme sam ovde i nemam nameru da, kada nisam 90-ih zbrisao, nemam nameru nigde da idem i hoću da im vidim leđa svima. Jedan ozbiljan spin koji se često koristi kad god takozvani filmski radnici progovore, bilo da su glumci, reditelji, scenaristi ili generalno ljudi filma, jeste to država mu je dala pare za film, a on tako, kao da sada time što neki fond finansira određeni umetnički projekat, to automatski treba da znači da vi postavite portparol partije. To je maltene to. I to se zahvatilo. To neki ljudi su već počeli maltene tako da razmišljaju, kao da je država partija i to je to. A to su baš onako... Mi nismo imali 50 godina državne reditelje, a sada ih imamo. Znači, u toj podeli velikih sredstava i te neke sume, znači, prolaze uglavnom te patriotske teme koje su u direktnoj službi propagandnoj ovog režima. Ne kažem da su to nepotrebni filmovi ni da je bilo koja tema nije legitimna, ali jednostavno, znači, mi nismo 50 godina od Bulajića, koji je sinonim tog nekog državnog reditelja, imali državne reditelje, a sada ih imamo. Jeli? Zna se da oni mimo raznih fondova dobijaju i imaju prednosti. To je to. A slažem se sa vama da čak i kada nije u pitanju direktan novac kao problem, postoji ta autocenzura, jeli, koja je pogubna zapravo, koja je za umetnost svaku pogubna. I tu je čak i ova jednopartijska Titova vlast u kojoj sada imamo raznorazna ovakva ili onakva mišljenja bila mnogo, kako da kažem, tolerantnija u odnosu na umetnike, pa čak i na taj crni talas i na Žilnika, Žiku Pavlovića, o kojima se sada ja... Ti to ima ukusa. Ne govorim o ukusu. Pa imao je, pa dobro, to sve ide jedno s drugim nekako. Govorim o tome da je on znao da jedan Žilnik, jedan Žika Pavlović neće srušiti njegov režim. I da je on umeo da kaže, kao što je Milošević umeo da kaže Holbruku, pa evo kao Koraksove karikature, pa zar je ovo neslobodna država. Tako je on imao da kaže, pa evo vam ga Želimir Žilnik, pobedio je u Berlinu sa Ranim radovima, ili to su filmovi koji afirmišu naš umetnost u Kanu ili u Veneciji. Tako da, Ali Žilnik ušao u istoriju naše kulture i stvaralaštva, a čime danas mašu naši političari šatorima ispred Skupštine koji propagiraju nekakvu kao opoziciju desno orijentisanu koja hoće da besi ljude, mislim. Sad svako ko živi u Beogradu, bar jednom je u poslednjih 10 meseci prošao pored Skupštine pa ja i video skalameriju. Ja živim na 100 metara odande i vrlo često se zapitam šta bi se desilo da sam ja sa grupicom svojih istomišljenika raširio tamo šator, da li bi ja 10 minuta kampovao ispred Skupštine, a kamoli godinu dana, koliko to već traje, jeli? Znači, o čemu pričamo? Da, to samo za ljude koji nisu upućeni, dakle, ispred Skupštine Srbije skoro godinu dana, su prvo bili, pa bukvalno kao ulog, kao da je napravljen neka vrsta malog logora, dakle, tu su šatori, transparenti, sve oni stoje i noć i dan, njih komunalna policija ne sklanja. Jedno vreme su govorili na razglasu 9 do 9, da, često pevali, i pevali su. Jako je teško jednoj ženi koja radi preko puta u trafici
da ih slušaš 12 sati svaki dan radnog, rekao da nije dovoljno teško raditi u trafici, još radiš preko puta tako, ono, te buke nesnosne po ceo dan i to traje mesecima i eto, da li je to sad, ono, ne znam, Tito je imao žilnika, današnji političari imaju taj šator, samo sloga Srbina sprašava i ljude koji pričaju kako su protiv Evrope i protiv gej parade i kako će sve ove izdajnike vešati na trgu i šta su sve oni govorili. Mislim, ja sam tu se naslušala svačega dok sam prolazila. Pa, apsolutno, on ima i levu i desnu opoziciju, Vučić, jeli, i to je, i ima svoju opoziciju i svoje omiljene po potrebi opozicionare i on je to zaista onako dosta pomno izučio od Titovog vremena pa preko Miloševića i pogotovo izučio da ne ponavlja njihove greške koje su u određenim periodima te državnike koštale vlasti, jeli, tako da to manipulacijom jako dobro igra. Koliko će dugo balansirati, vidjet ćemo. Ja ne verujem da ćeš moći predugo, ali više puta smo se prevarili u procenama. To je jedna igra iznurivanja koja traje već godinama i decenijama. I sad kako privodimo ovu kafu u kraju, možda ne bi bilo loše da završimo nekom vrstom savjeta za preživljavanje te igre iznurivanja, jer mi jedan život imamo. I sad da li je na snazi igra iznurivanja ili nešto drugo, na nama je da živimo svoj život, a ne da se prilagođavamo raznoraznim iznurivanjima samo zato što se čini ponekad da ne može drugačije. Pa je moj savjet svim ljudima je da ne dozvole da im ta dnevna politika uruši svakodnevne životne male radosti, prijateljstva, poznanstva, vreme za knjigu, film, pozorište, bioskop, šta ko voli, izložbu. Znači da ne dozvoli da nam pojedu dušu, jer su nam pojeli sve što su drugo mogli da nam pojedu, ali da opet ne, na neki način ne idu u neku vrstu totalnog eskapizma, da jednostavno budu svesni da živimo u nedemokratskom društvu i da samo od nas zavisi koliko će to još trajati. Tako da ja nisam za bekstvo od stvarnosti, ali opet nisam ni za to da je sve što treba naš mozak da primi, da su to Vučići, njegovi spinovi tokom dana. Jer onda zaista ulazimo u njihovu igru i onda smo zaista u kući velikog brata i u tom realitiju koji traje danonoćno. To je jedna opasnost u koju nas uvlače i iz koje treba da se čuvamo i treba da se sklanjamo. Jedan od lekova je kvalitetan razgovor sa dobrim i pametnim ljudima koji imaju što da kažu. Zbog toga sam ja toliko srećna osoba što iz ponedjeljka u ponedjeljak imam priliku da ugostim ove ljude sa kojima zaista mogu da vodim ovako kvalitetan razgovor. Ja se nadam da je vama bilo prijetno kod mene. Jeste, mnogo mi je drago što sam vas ugostila konačno. Hvala i vama. I nadam se da se vidimo ponovo. A hvala i vama na vremenu i pažnji. Nadam se da ste čuli gospodina Baljaka koji je danas sa mnom ovdje razgovarao. Mnogo toga smo rekli, nadam se da ste dobili neke ideje, nadam se da ste dobili ideje o tom o čemu biste možda mogli da razgovarate sa zanimljivim ljudima iz svog okruženja, jer jeste da živimo u vremenu dopisivanja, u vremenu tih nekih kraćih komunikacija, ali ništa nije lekovito kao umetnost i ništa nije lekovito kao kvalitetan razgovor sa ljudima koje poštujemo. Mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka na Nova RS. Prijetno!